stalno zameraju kako nikad ne predstavim svog gosta po imenu i prezimenu, a pošto ovo je jedan specijalan domaćin, njega moramo da predstavimo po imenu i prezimenu. Sad smo kod našeg prijatelja Tivadara, koji se bavi jednim neobičnim hobijem. Sa izradom unikatnih stolova sa epoksidnom smolom. Aha, čekaj, je li to neka serijska proizvodnja? Nije. Svaki sto je jedinstven, unikatan. Znači, ne umem dva ista stola da namestim. A kad bih htio, bi mogao? Ni onda ne bi mogao, pošto je drugačija daska ili smola, drugačije se tonira nešto. Ne može da bude isto. Da, jasno. A kaži mi, molim te, kako si došao na ideju da se baviš uopšte? Pa, gledao sam YouTube i bilo je interesantno. Gledam da su ovi Ameri počeli i lepo izgleda. Daj, rekao da probamo i mi. Pa jesi prvo počeo sa stolovima i se radio nešto manje? Ne, nikako. A čekaj, ovo je sam materijal koji ćeš ti da upotrebiš za šta praviš osim stolova još? Satove, zidne satove. Satove i stolove. U suštini sve što ima radnu ploču ili ravnu ploču, ti to možeš da... A vidimo ovdje imaš neki započet projekat. Da, ovo je zidni sat od 40 cm prečnika. Ovo je drvo, a ovo je smola ovdje. I u kojoj je ovo sad fazi izrade? Pa sad treba da se šmirgla, da se obore ivice, da se premaže sa uljem. Kako dođeš na ideju da kombinuješ sad ovo drvo sa ovom smolom? Pa, pogledam dasku, nešto da se uklapa, da bude lepo. A kad si loše volja, je li onda uklopiš da bude ovako? Ne, onda batalim, jer ne bude tako kako bi trebalo. Ne ispadne lepo. Da, jasno je. A kaži mi, koliko se ja sećam kad si bio mlađi, ti si nešto odlazio preko. Da, bio sam 6 godina preko. Ali nismo ovo radili, skroz druga priča. Pa kako si rešio da se vratiš? Zbog čega? Zbog žene i zbog ćerke. Mislim, tad nisam imao ćerku, nego htio sam da se oženim. I želeo sam porodicu. A gde si bio? U kojoj državi? Pa sad 3 godine u Holandiji, poslednjih 3 godine u Holandiji. I rešio sam ući u porodicu i kraj priče. I hvala Bogu dobio sam ćerkicu. Najsrećniji sam na svijetu. A reci mi ovaj materijal što vidimo tu. Meni ovo sve izgleda nešto ko da je reka izbacila. To baš tako i treba da izgleda? Nije, to je orah. Aha, oni izgledaju tako čudno. Pa tražim da bude tako čudno, da budu čvorovi, jer meni obična ravna daska ništa mi ne pokazuje. Mislim, nije lepo. Hajde vidimo kako to ide. Ajde, želi. Hvala ti. Znači, one daske tamo krivudave su na kraju ovo? Tako je. Vrat. Ovo još nije gotovo, treba da se šmirgla, da se polira, ali pri kraju je. A u kojoj ti je ovo sad fazi izrade? Pa još 2 dana posla i to je to. A koliko dugo već radiš na ovom stolu? Mesec dana. Znači da bi se... Ima tu jako puno, pošto 60 kila smole smo potrošili za ovaj sto. A ti u stvari, kako se zove, meriš smolu na kile? Da. Boga mi. Što imaš A, B komponentu, pa miješaš, moraš tačno da meriš koliko. A čekaj, ti ovo praviš nekom kalup? Da, pravi se kalup, ubacuju se daske i onda ide smola između. Znači kako bude ovako ravno? Posle ide u CNC poravna ploču i posle se šmirgla, polira. Pa sad, za jedan ovakav sto, koliko imaš etaža, koliko imaš koraka? Jako puno. Nikad nisam brojao, ima, dosta. Prvo treba da pripremiš daske. Prvo ide daska na abrihter, na diht, da bude lepa, glatka daska. Posle stavljaš u kalup, pa krećeš sa smolom. Pa se smola suši na 9 dana. CNC, šmirglanje, poliranje. Znači, put od onih dasaka do ovog stola je jedno 2 meseca. Mesec dana, prilike. Za ovakav sto. Znači, ovo je baš... Pa ovo je jedan od većih projekata koji si radio? Da. Pa, Boga mi. Najviše smole sam potrošio za ovaj sto. Pa,
Ovo bi ja volao da imam u svojoj kući da vam budem iskren. Možeš da imaš, nikakav problem. Jedino što mi je mala kuća, ne znam gde bi mi stalo ovoliki stol. Imaš neke manje stolove? Imamo. Ajmo, Ajmo početi tamo. Da, taj sam juče završio. Ove prašnjave. Pa ovaj bi bio tamo. Ove hrasta. Opet, izvini. Ništa. Kirkizno plavo. Po čemu, kako ti dobiješ različite boje u smoli? Sa tonerima. Smola ti je providna kao voda i onda ja toniram. A znači ti sam u stvari... Da. Nije već gotovo. Pa ovaj bi nam možda i odgovarao. Znači ovo je početak, ovo je sad prva faza. Pa nije baš početak. Kažem, prvo ide nabrihter diht, onda se iseče, lepi se i onda pukotine i čvorove popunim sa crnom smolom. To sam ja tako tonirao crno da bude. Po meni je najlepše, pošto je ovo orah u pitanju, i orah mi je najlepše sa crnom smolom. Da. Smijem onda pitan? Sad već prekjuče sam izjeo. Dobro. Posle ide u CNC, skine se jedan sloj, pa se šmirgla do besvesti. Do besvesti. Da. A kako nabavljaš stabla oraha? Kako uopšte dolaziš do ovog materijala ti? Pa hvala Bogu, ovdje kod nas ima jako puno oraha. I zovu me ljudi, uglavnom. U početku sam ja tražio, sad već. Da, sad ti već nudi. Da. A vidimo ovdje par kapljica. Ili ovo tako... To je slučajno. I šta ako pogrešiš, kako rešavaš problem? Kažem, ide u CNC pa skinem jedan sloj, pa će sve to... Sve će se Aha, skinuti, razumeš? Da. Posle se šmirka, ništa se neće tu vidjeti. A ovo... To ti je silikon. Napravim samo da... A ne misliš mali kalup da ti ne... Da, kalup. I to si sve sam vidio na YouTube? Da. Pa, nisam sve. Usput sam ja skontao tu neke stvari, ali da. Pa kaži mi šta ti teže da namestiš ovako neki sto ili onako neki satić? To, naravno, ima više posla. Mnogo više posla ima. Sa stolom. Ali ostavljaš neki potpis? Pa ti si kao umetnik. Joj. Jel ostavljaš neki potpis, neki trag? Da, jedan drugar mi je napravio žig. I gde, kako izgleda? Pa sad ću pokazati. Opa, ovamo je. Aha, to posle se usijepa, lupiš pečat. Da. Pa nema šta pravi umetnike. Kao slikar kad potpiše četkica. Dobro, znači iz ove faze onda ideš na nalivanje, na sledeću. Ovo je neka druga faza koja dolazi. Kad nalivaš smolu? Ovo je druga priča. Tu smo samo pukotine popunili. A ovdje, ovo će biti sat sa sušenim cvetićima. Sušeno cveće ide na smolu. Biće providna smola. Da li bi mi mogli da vidimo kako ti stavljaš te cvetiće i kako ide taj proces? Pa probat ćemo. Ili ja ovo smijem da pipnem sad? Ne. Ovo još se lepi smola. I sad se stavljaju cvetići i posle ide jedan sloj samo da prekrije cvetiće i posle ćemo napuniti skroz do panja. Jer ako sad pipneš, ostavit ćeš otisak prsta. Da, to se onda vidi sa druge strane. Da, i neće biti lepo. Da. A imaš i pomoć, vidim. Imam. A možeš da mi pokažeš to sa cvetićima? Evo. A da te pitam, sad kad bi ja rešio da se bavim ovim, šta bi ti meni posavjetovao? Pa prvo, nemoj odmah trepezarijski sto. Neki nakit, podmetač, tako nešto da se upoznaš sa materijalom, jer nije tako naivno što se vidi na snimcima kao samo izliješ i to je to, nije to baš tako. A reci mi te smole, ali ima više kvaliteta? Ima, naravno. Pa da li je uvek najskuplje najbolje ili...
Ne mora da znači. Nije. Ali, naravno, da kvalitetnija smola košta. Pa fino si ti ovo razvio. I radionice. Pa hvala. Svaka čast. Hvala. A kaži mi šta su ti planovi za budućnost? Pa plan mi je da otvorim izložbeni salon. A ja lepo kažem umetnička dela, a ti nisi umetnička dela, nisi umetnička dela. Imamo tu jednu kuću pored radionice. Tu ću jednu sobu pretvoriti u salon. Ako neko dođe, da može lepo uživo da vidi, da uvati. Pošto uglavnom ljudi nisu vidjeli ovo uživo. Svi su preko interneta slike, snimke. A voleo bi da imaju gdje da vide. Znači, u planu ti je da namestiš mali studio? Pa da. Pa dobro. Uskoro. Ovo sve što gledam, ja stvarno mislim ovo bi moja žena volila, ovo bi moja žena volila. Ko su ti bolji kupci, žene ili muškarci? Žene. Žene, znao sam. Da. Muškarci plaćaju. Da. A sad kad bi neko hteo da naruči od tebe, kako bi to našao? Znači, kad bi sad moja žena htjela da kupi ono isto. Pa imamo Facebook, Instagram stranicu, imamo i sajt. Wood Art Shari se zove stranica. Kako? Wood Art Shari. Na engleskom upišeš. I satove šaljemo poštom. Stižu u lepoj kutiji, zapakovanu. Ali ima neke šanse da se ovo pošalje negdje u inostranstvo? Pa za sad teško. Moram neku vezu da uvatim, neke veze, šta ja znam. Ali dobro, sigurno je problem oko transporta. Transport i carina. Problem što nismo u Uniji. Da smo u Uniji, bilo bi super. A koliko bi jedan ovakav sat ili onakav sto koštao negdje u Evropi? Mnogo više nego ovdje. Dobro, sad smo opet kod ovog stola. Ovaj sto mi se najviše sviđa. Prosto me privlači da ga gledam. Ko da gledam u svemir neki. Kaži mi, na osnovu čega ti formiraš cenu sad ovako nekog dela? Pa cena zavisi od količine utrošene smole. Od dimenzija, znači širina, dužina, debljina ploče. Da li ti možeš sad unapred nekome kažeš, ja da ti kažem hoću 100 metar sa metar, ti možda mi kažeš otprilike koliko će tu biti materijala. Čim mi kažu dimenzije, odmah mogu da izračunam otprilike koliko smole ću potrošiti. To je uvek približna cena, jer vidiš koliko je nepravilnog oblika. Tu Boga nema da ti izračunaš tačno. Da, ne možeš biti tako precizan. Da. I onda dajem cenu i ako je ok, ako dobijem zeleno svetlo radim, ako ne, nikom ništa. A šta je najvažnija osobina koju čovjek treba da ima da bi se ovim bavio? Pa ja mislim ljubavi prema drvetu, prema... Šta ako pogrešiš? Pa ideš dalje. Ja bi izgubio strpljenje. Već kod prvog što mi je bilo je meni da sam bacio 100. Mislim, ima tu u početku, oj. Koliko se dugo ovim baviš sad, izvini što te prekidam? Ja mislim da je ovo 4. godina. Pa dobro, još malo, to jubilej. A reci mi, sad kad bi ti mogao sam sebe da sretneš pre 10 godina, šta bi ti sad sam sebi posavjetovao? A radio si na građevini, imao si svoju firmu, bio si i preko. Šta bi ti sam sebi posavjetovao? Pa šta ja znam, ti sve bi radio isto. Ja sam zadovoljan svojim životom. Ne bi počeo odradiš, a ne? Pa nije to bilo kod nas tako, pre 10 godina nije bilo kod nas. Ovo se sad pojavilo, sad je ovo novo. Malo nas se bavi time. Hteo sam da budem među prvima. I zato sam i krenuo ovo da radim. S ovim si među prvima. Vidim da sad dok u inostranstvu rade već i podove od ove smole. Radi se i ovdje. To je neka drugačija smola, ali isto epoksidna smola. Znači sad koliko sam ja shvatio, mi sedimo u trpezariji gdje si ti pravio sto, gdje si ti pravio podmetače, gdje si ti pravio podmetače za meso, gdje si ti pravio sat. Sve si ovdje sam pravio. Prilike da. A kaži mi, ove stolice jako udobne. Da li bi mogo da ih kupimo tebe? Može. Znači imamo 4 modela. Znači ako dođe neko, želi trpezarijski sto,
može kod nas sve kompletno da kupi. Imamo 4 modela, može sa stolicom isto. Sve na jedno mjesto. Da. Znači, sad kad bi mi trebala i pepeljara za taj stol? Sve može. I sad? Opremimo ti kuću, stan, šta god da imaš. Samo da imam para. Tako je, to je. To je najvažnije. Pa da te pitam, u toliko vremena, koliko se baviš ovim poslom i koliko tu truda treba, kad si stigao da ideš na pecanje? Posle posla. I vikendom. Vikendom ne radim, subotom je free. I onda i vikendom idem na takmičenje. Ovo su ti sve za... Za bućku. U čemu je taj novih pekara, to je neka posebna bućka? Pa svake godine ili druga mesta ima iz Novog Bečeja, ima iz Petrovog Sela. Znači... Sad mi reci da ti praviš i te bućke. Pravim bućke i prodajem isto, evo jedna bućka. Izvoli pogledaj. I samo svoju bućku koristim. Ova je nova nekorištena. Nije, da. Ova je izložbena bućka. Tako. A je ovo isto nešto sa smolom to? Nije, to je samo izlakirano. Lepo, šmirbano izlakirano. A čekaj, te pekare, to se stvara sa tom smolom bućkom? Da. I još što na svoju koristiš? Da, što sam krenuo malo himnije. Gdje god da ima takmičenje, ja sam tu. To sam jako zavoleo i moram negdje da ispustim, kako da ti kažem. Pa da se obrađaš. Pa da. Znači, jedino još ovu policu nisi pravio ti, ne? Nisam. Vidi se, brata, nisi ti. Znaš šta sam teo da ti kažem? Pre ovoga mi je epoksija i puno drvo mi je bio hobi. Sad mi je to posao. Sad mi je ovo hobi. Ćemo da vidimo šta će biti. Ne počnem da prodajem ribu i prodajem bućke. A čekaj, prodaješ bućke te? Bućke prodajem, ali ribu ne. Ribu vraćamo. A to vi pecaraš i ti sigurno njima praviš malo lošije, a sebi ostavljaš one dobro. Uvijek testiram i ako radi, onda prodajem. Čekaj s tim bućkama, tu ima neka fora, neka tajna nešto. Nema tajna, treba da da jedan specifičan zvuk, iako džabe ja to, imam ja kalup za to i sve isečem, a ponekad ne daje taj zvuk što bi trebalo da da. Čekaj, desi ti se da misliš bućku i da ona ne radi? Naravno. Radi, ali nije to. Viš ti isto filozofija za bućke.